Da, uvek pozitivna energija, zaista kada mi se u studiju pridruži moj dragi kolega koji je zaista dokaz da ne morate uvek biti viđeni da biste bili voljeni. U pitanju je Srđan Zelenbe Bazele, dobar dan i dobrodošao. Hvala ti Tamara na tako divnoj najavi, po ko zna koji put. Kad god dođem ovde kod tebe ti me tako lepo dočekaš, Pa nego šta? pozitivno, sa tako fenomenalnim najavama da, mislim, stvarno nema ti ravne. Šta da ti kažem? Pa to je iskreno, trudim se da budem iskrena. I originalna si. Da. Hvala najlepše. No, zaista je tako. Danas u Srbiji svi misle da moramo da se nametnemo na neki način da bismo bili prihvaćeni i voljeni od ljudi. Ali ti si dokaz da neko isključivo za početak glasom Hvala i ti. tekako može da dopre do srca mnogih Kažu da slušalaca, sam jako specifičan. je li tako? Kao voditelj, ovi koji me slušaju na radiju, kažu, Bože, ti si kao sad tako nešto drugačiji, čudan. Znaš, valjda sam ih time kupio i to me je nekako izdvojilo od te mase. A onda kada su me videli na TV-u, svima je bilo kao, mi tebe tako nismo zamišljali. Da. Mi smo mislili da si, neki sad kažu, recimo, mi smo mislili da si neki mali, ružan, kao sav, ne znam, plavuša, neki, ono, pa onda nekima sam bio totalno nešto u desetu i rekao, Bože, rekao, kako li mene ljudi koji me ne znaju ovako lično zamišljaju, rekao, Daj da koji me se nisu videli, pojavim. da, rekao, daj da se pojavim, kao da. Dobro, ali generalno to važi za radijske voditelje, da se mnogi razočaraju, onako zamišljaju Jest. neke, i onda kada vide, ali ti si neko koji je opravdao sva Oj, očekivanja. hvala ti puno. Pa jesi, Hvala jesi ti puno. zaista. Da, tačno. Obično, to je ranije bio slučaj. Ajde, sad nekako društvene mreže su malo drugačije vreme i to, ali ranije, dok nije bilo Face-a, Instagrama i toga, ljudi su obožavali da slušaju radio stanice, pa se vežu za te voditelje i zaljube se. I onda kada dođe do nekog kontakta, znaš ono, ranije bilo na fiksni telefon, pozoveš, pa ne znam, hoćemo se nađemo, ono, pa su i voditelji bili nekako i slobodniji, čini mi se, da se muvaju sa slušateljkama i slušalcima koji je voditeljka. I kad se vide, onda dođe do nekog razočarenja, nešto kao u fazonu, jao, kao, pa Padne ti ne, magija, padne ta gotovo. magija, nešto se izgubi, ne znam. U 90% slučajeva, 10 bude uvek ono da upali, znaš, da prođe. Ali evo, danas je vreme drugačije i nekako kapiramo se mnogo bolje, jel? Da bi neko bio dobar radijski voditelj, treba da posjeduje šta? Pre svega, Osim... u današnje vreme. Da, Znači, u pričamo o današnjem današnje vreme. vremenu. Tako je, tako, razlika je. Posebnost, originalnost, dinamičnost, pozitivnost. Znači, i da imaš tu neku zanimljivu priču, ali traže se isključivo sada voditelji koji su pozitivni, nasmejani, u priči dinamični nekako, da nisi usporen, da nisi dosadan, da nisi smarač u prevodu. Dobro, znači, da nešto imaš prosto posebno. Jel ta neka, da kažemo, stara škola novinarstva, jel se i dalje primenjuje, jel tako ta Primenjuje se, da. neka pravila? Pa slušaj, ti kažem, primenjivaće se to sigurno još jednu godinu, dve, tri, provlačit će se oni, ali ja mislim da svi mi moramo u svakom poslu da pratimo trendove. Kao što pevači moraju da prate ono što je sad trenutno hit i što se traži, tako i mi voditelji, tako i, ne znam, majstori i svi drugi. Znači, jednostavno tako je vreme. Znaš, brzo živimo, tu su i te društvene mreže, tu je ta neka sad drugačija forma radija. Radio je nije više ono što je nekad bilo da ti sedneš pred mikrofon i aj, pričaj ti sad, ono, teraj sat vremena, nema više toga. Sad kratko, jasno, efektno, precizno šta hoćeš da kažeš i to ti je to. Ti si neko koji je uveo na neki način show biznis u tu malu kutiju iz koje mnogi saznaju razne informacije i to se pokazalo kao dobro. Obzirom Top. na to da, da, zaista Ogromna imamo... Ogromna slušanost, ja, da. Znaš kako je to bilo? Sad ću ti kažem. Ne mogu da kažem da sam ja uveo. To je bilo, ali se Pa nije toliko izgubilo. bilo Nije bilo intenzivno, ne. intenzivno, da. Nije bilo intenzivno. Izgubilo se jedno dobrih par godina. Nije bilo voditelja koji će da ti dovede pevača na radio i da radi o njima neke priče, da stvara nešto, da se... Prosto pevači čuju na radiju. I pojavljujem se ja koji, eto, dobio sam mogućnost da imam svoju emisiju i kao šta bih mogao. Svi rade neke društvene teme, bave se tim. Ja ću rekao showbiz. I krenem na neki svoj način da radim i ljudima je to bilo top. Baš sam zadovoljan koliko je to bilo slušano i primećeno i jednostavno sam na neki način, ja sam zapravo vratio pevače na radio. Da, Jer su se tako oni je. izgubili. Mnoge moje kolege na radio stanicama, sad ću biti onako malo i direktno u tome, neće da rade sa pevačima intervjue, izbjegavaju to. Većina smatra pevače nižom klasom.
i ne znam zbog čega, nikad mi to nije bilo jasno. Meni je iskreno strava i da uradim i sa Stanijom intervju i sa nekom velikom zvezdom i sa ovim i sa onim i Karleuša i Ceca i bilo koji Milica Pavlović, sve top. Ali većina ne, većina to izbegava, većina se pronalazi u nekim drugim forama i jednostavno je mene možda to donekle i učinilo tako interesantnim slušalcima. Da, možda i to, da, bravo. Generalno, za one koji ne znaju, malo je takvih u Srbiji, ja bih volila da istaknemo sa kojim si sve ljudima radi, obzirom na to da ja zaista pratim, tu je bilo, od Severina mi je ostala u sećanju. Seve je super, sa njom je uvek ekstra kada radimo neki intervju i mi se prvo dobro isčaskamo, ishvalimo, pa onda kao krenemo s našu priču. Onda, mnogo volim da radim, ja sa svima sam okej, da se razumemo. Znači, i zaista, verovatno ću nekog sad izostaviti da mi ne zameri, ali evo da kažemo, recimo, ja volim sa Milicom Pavlović, da radim, ona je meni super i tako je pozitivna i vrlo je interesantna. Ona u svakom trenutku zna kako da odreaguje i prosto je za ovo vreme sada. Tu su naravno i... I za radio, nije dosadno. Ne, nije dosadno nikako, ma da, ona je super. Katarina Grujić, Aleksandra Prijović, Brena, Ceca, Aca Lukas, njega obožavam, znači on je ono blesav skroz. Onda, Bože, Zdravko Čolić, naravno. Zatim, volim i reality likove. Znaš, ja nekako, kako ti kažem, meni zameraju često kao šta radiš kao s tim reality likovima, šta ćeš sa njima, ne uklapaš se ti tu i to, ali mene baš briga. Ja znam ko sam i šta sam, odradim profesionalno intervju i sa nekom velikom zvezdom i sa nekim početnikom i trudit ću se da ostanem u tom fazonu. Jel postoji zeli neka neostvarena želja? Da, neostvarene želje su mi da radim sa hollywoodskim zvezdama. Dobro, ostvarit će se želje, lagano, samo polako. Jeste, zato što sebe vidim recimo u nekom fazonu E-Channel, ne znam da li pratiš, ko ne zna naravno od naših gledalaca, to je Showbiz kanal, jedan jako popularan u svetu i nekako volim da pratim te njihove izveštaje sa crvenog tepiha. I kad vidim kako se Ryan Beše snalazi tamo i Victoria, čini mi se, i ostali, vidiš Madonu, J-Lo, ne znam, Beyoncé, tako dalje. Znači, oni su stvarno fenomenalni i dopada mi se taj njihov smisao za show biznis. I nikako mi nije jasno, na primjer, ono što oni rade mnogo je drugačije nego ovde. Tamo, da li si primetila izveštaj sa crvenog tepiha, ide do tih sitnih detalja da imaju mini kamere koje snimaju, ne znam, da vidimo kako je Beyoncé sredila nokte, da li je to kao sad top, koje su to boje, znači oni idu u sitne detalje, što bi nama bilo ovde, ajde bre šta pitaš kao koje su boje nokti, da i to, ali oni bukvalno gledalcima nameću da je i to bitno, oni zapravo sami nameću šta je sve bitno da jedna velika zvezda poseduje. I meni se to dopada. Ja mogu da te zamislim iskreno, da ti kažem tamo. Hvala ti puno. Na tepihu kako razgovaraš sa Madonom i kao što rekao, ništa nije nemoguće. Neka bude iz tvojih usta u Božje uši. Neka bude. I onda da idemo zajedno tamo. Može, nema problema. Zela, evo za kraj našeg razgovora, Beograd iz svog ugla danas. Postala, evo sa Katarinom sam pričala da se možda izgubilo to malo nešto što je Beograd činilo specifičnim, drugačijim. Opet ti si druga generacija, ako se ne varam. Mislim da nisam pogrešila. Šta kažeš ti? Šta kaže tvoje iskustvo? Ja obožavam Beograd. Za mene je Beograd Hollywood. Meni je Beograd, znaš kako ja to vidim? Ja Beograd vidim kao recimo New York. Ono što je, ne znam, Amerikancima tamo New York i to, meni je to ovde Beograd. Mi smo grad koji stvara zvezde, grad koji pruža velike mogućnosti mladima da se ostvare, da uspeju u nečem. Ako govorim iz svog ugla, znači opet kažem, znači prosto Beograd ti pruža veliku mogućnost da lakše odradiš intervju sa poznatima i da nekako sebe istakneš u ovom poslu i ne zaboravimo da i u ono vreme i dan danas ceo region prvo se ugledao na Beograd i ono što Beograd plasira, pa onda svi drugi uzimaju i primenjuju. Tako da Beograd broj jedan. Pošto smo napravili paralelu između Beograda i Njujorka, ko je beogradska Carrie Bradshaw? Sad si me baš... Čekaj, pa ajde neka bude... Evo, pomenuo sam malo pre, bude Milica Pavlović. Milica, da. Ajde neka bude. Mislim, seksi je u svakom slučaju. Nije, slažem se. Hvala Zela mnogo na izdvojenom vremenu. Želim ti sve najbolje u daljem radu. Gledamo te svakako i na Prvoj srpskoj televiziji, je li tako? Jest, radim i ekskluziv. Radim jutarnji program na Radio S3. Tako da, eto, ljudi mogu i da me čuju, mogu i da me na neki način i vide. Da, ko voli da me sluša, nek me sluša. Ko voli da me gleda, nek me gleda i to je to. Ali uvek smo ovdje na našoj TV, kod tebe. I puno ti hvala na svemu i pozdrav naravno svim gledalcima. Hvala i tebi mnogo. Hvala.